Pomislio sam da nećemo imati kuću, da ćemo živjeti na ulici ili nešto najgore ispod mosta. Kako je ušao u sobu i kako je kliknuo dugme na peći, tako je cijela soba eksplodirala. Oko 10 minuta sam živ gore, ali sam uspeo da ih nekako sačuvam, da se bar oni ne upale. Život pre požara i posle požara se skroz promenio. Jer u jednom minutu izgubite sve. Pitala sam majku da smo mi kao središnji ili siromašni, ona mi je rekla da smo mi siromašni, da nemamo nešto puno novca. Dođe iz škole i kaže, mama, drugarica mi je rekla da neće da se druži sa mnom jer nemam normalnu kuću. 30. decembar je krenuo da bude najstrašniji dan. I samo je bilo u jednom momentu su rekli još jednom ćemo da pokušamo, ako ne uspijemo proglašavamo smrt. Ženi sam rekao oko 7 sati da stavi kafu, da popijemo, ja idem da upalim peć u našoj sobi jer nije radila cijelu noć. Znači, mi smo dogrevali tu sobu za nas, nije nam bitno da li je toplo ili je hladno, bitno je bilo da je kod dece toplo. Kad sam kliknuo da je uključen, kad je izašla varnica dole gde u Gorioniku, sve je otišlo u vazduh. I ja zajedno sa cijelom sobom. To se toliko čulo. U momentu su svi prozori popucali, vatra je bukvalno ovako došla i vratila se. Zapalila se kuća, eksplodirala plinska boca. Zidovi su se sušili, pucala je kuća, prozori, sve. Ja sam Lazara pokušavala da dozovem, međutim nisam mogla da ga dozovem i odmah mi je kroz glavu prošlo najgore. Ja sam izleteo kroz plafon. Kad sam pao je krevet preko mene, gde smo i žena spavali, nekako sam se izvukao od grede, kako se zove. Ekser mi je prošao kroz grudi i izašao na drugu stranu. Ja sam to izvadio mahinalno, nesvesno, kad sam pao na zemlju. Ceo sam bio u plamenu kao baklja i ne znam ni sam kako istračao sam i rekao ženi da vadi decu iz kuće i da beži. Izbaci decu napolje i ako stigneš vrati se po mene da me gasiš. Gde sam ja u tom momentu počela uspaničeno da vrištim i počela sam prvo njega da gasim. U tom momentu su naišli svekrva i dever. Pomogli su mi da izguramo decu napolje, da ih sklonim. Ja kad sam vidio šta je i kako je, dok sam još imao vid, podigao sam štok od vrata i vratio se u sobu koja je gorela da sadržim vatru dok oni izađu. Ja sam već goreo, meni je bilo sve jedno, ali oni nisu, u tome se radi. Zato sam se ja i vratio jer ja sam već sam sebe u nekom momentu i otpisao. Jer vidio sam ceo, sve. Odelo me radno spaslo. Posle toga smo i njega izgurali napolje. Dok sam pokušavala da ga izguram iz kuće, ja sam ruke izgorela na njega. Kako sam ga gurala, ja sam njega golim rukama gurala i ovaj deo ruku ovde mi isto izgoreo i drugi stepen obregotine sam imala ja. Rekli smo mu da se valja, da proba da se ugasi. I tako sam se zagasio. Ja koliko sam mogao da vidim, došle su komšije, stric moj, burazer, sve, kogod je bio kući. Počeli su da gase koliko su mogli. Međutim, tu ništa nije moglo da se ugasi. Ja sam iole svestan bio, oni su se pogubili. Meni je mozak radio, ne znam da li je to adrenalina, od čega. Pričao sam im šta da rade. On je u svom onom haosu nama pričao šta mi da radimo. Stricu je rekao da gasi zemni gas, meni je rekao da pomeram kola. Pitao je za decu, da su deca dobra. U međuvremenu su stigli vatrogasci kroz nekih 25 minuta i počeli su da gase. Kroz pola sata, 40 minuta stigla je hitna, jer su imali intervenciju na drugom delu grada.
Kad sam izašla napolje sa novčanikom, njega sam zatekla mrtvog na sred dvorišta. Ja sam mu prišla, nije davao znake života. Počela sam bukvalno da mu skačem po grudima i da ga šamaram. Što je, hvala Bogu, i uspela sam da ga oživim. Svi slobodni delovi tela koji su bili, oni su izgoreli. Butine ovde i deo butne kosti. Druga butina, šake, skroz, vidi se dokle, cela glava, deo leđa. Ali, Bože moj, na nogama smo. Kad je stigla hitna, on je imao snage da ustane. Stigao je do polovine dvorišta i tu je pao meni na ruke. S njim sam bila do hitne ovde u Mladenovcu gde sam gledala kako mu na živo čupaju meso sa ruku i kožu i sve ostalo. To ne želim nikome da vidi kako to izgleda. To je... Ne mogu to da vam opišem. Taj moment kad sam ga videla da leži, da on je ovako ležao. To njemu sve visilo, tu je krv samo šikljala. Tako je bio maltene do hitne, dok mene nisu sklonili s prozora da ne gledam. Kako oni njemu to sve seku i čupaju na živo. Ali smo znali, moralo je tako da bi mogli koliko toliko da ga preveju, da ne iskrvari do Beograda. Njemu je na putu do Beograda stalo još jednom srce, gde sam bila prisutna kad su ga oživljavali. Bio sam nedelju dana u komi, veštačkoj. Jer organizam nije mogao da iznese toliki vid povreda. U putu od Mladenovca do Beograda izgubio sam preko litar krvi i mene su tu bez pulsa uvozili jer mi je stalo srce od bolova velikih. Onda sam bio na reanimaciji. Ja sam se nagutala dima i morala sam da čekam da me pregleda plućnje. On je bio ovako sa desne strane. Bukvalno nas je samo hodnik delio i slušala sam taj period kad su ga oživljavali. Izborio se i u tom momentu, ja mislim da nije bilo srećnije osobe od mene. Kad sam čula njegovo srce, mislim, onaj instrument kako uče, pip, pip. Mislim, to čuti, a vidjeti ga mrtvog. To je nešto neprocenjivo. Ja sam nacrtao kuću u velikim i strašnim požarom. Kako sve puklo, plomilo. A zbog čega si to crtala? Da sačuvam za uspomenu i da znam šta se izdešavalo za ubuduće kad porastem. Posle sam vidjela kao crno, bijelo, sve izgorelo. Imali su više strah ne od mene nego od te eksplozije. Prvih nedelju dana baš im je bila trauma velika jer je mnogo velika eksplozija bila. Ja njih sam video tek posle skoro mesec i po dana kad sam izašao iz bolnice. Magdalena je imala nesanice, budila se, plakala je, vrištala je, bukvalno je sanjala. Ona je tad bila mnogo mala, nije imala ni cele 2 godine. Ali valjda podsvest šta je. Dan danas kad je, eto tako, kad vidi negde vatru, ona se seti, kaže, nama je kuća izgorela u požaru, ta je gore u požaru.